Jest, ľudí. Ja sa ti pokážem, ako igra Gad Gadny. Znači, brat je, znači, no... Ne znam, ja sam ušao na kraj, ali ono 10 rundi, znači, rašo sve jedno isto, evo ga, sad će mu ubijet, tu logično. Ovo je druga runda, ja mislim, pošto sam ja ušao. On je napravio skor se zamisle što, on se ovdje čuo samo što ga nisam čuo. Evo ga. Znači, prođe kroz ona vrata tamo, čekaj da ubrzao malo ovdje. Znači, prođe kroz ona vrata tamo, izrašuje, uđe u ventilaciju i onda izraše vamo i sleđa i guri jednoga po jednoga, kao ovce. I znači nije da to ne provaljuje. Ne mogu da vjerujem, majke mi. A da ovo malo ubrzamo, čisto sam puštio da se vidi sve. I onda... Ja sam mu to upisao. E više nećeš ono bla bla bla, uglavnom nismo se razumijeli, on me jedno pitao, ja mu odgovarao drugo, ono je bitno. I onda sam ja njega čekao, brate. Na tri različita mjesta. Sad ćemo da ovo malo protekne, a ovo je kraj. Prvi put sam ga se čekao odmah gore, kod ventilacije kada je krenuo da iskače. Gad gad. Evo je logično, sad se čuti ovdje vrata. Eno ih vrata, znači eto ga on. Ali nećeš dolje, sram te bilo, ne možeš! Jao, nego mi piši ovaj mikrofon, ja sam mu napisao tu i nećeš više. I ovo dobrzao, ona nije baš nešto interesantno. Bog zna što. Dobro, malo me iskinjalo na koju se stranu pošao, ono... Eto ti je on. Na mene, bravo! Ali sam mijenio ono stop, pošto sam mislio sam da će uvijek ide dolje i ispostavilo se jedno 3-4 runde, ovo koliko sam ga puta ubio da je svaki put išao na istu foru. E ja, sad sam promijenio. Sad više nisam išao gore, nego sam pošao dolje. Sad se čuo dođe dezertno kada je upalio. Eno ga, ste čuli onaj zvuk? Znači slomio je gore u rešetku. I evo ga on dolje, logično. Evo ga. Ajde i ovo sranje ubrzamo. A tačno se čuo desert gore kad je ono opalio da razbije rešetku i onda da prođe. Gde ćeš gad gadni? Ne ne pet! A znači brate da sam pokušao zaklat... Pa jedno minimum 10 puta i nekako je na šupkasto neki put prođe neki put ga je provalim da je tu. I onda neću namjerno da prođe da me namizuje, pogotovo ono kad imam 10 health i 12, znači da me takne limik neko mrtav je zbiti. Uuu, bravo, ova runda hoće. Pošto sam vidio na radar da vamo moji desno nestaju, kao što se vidi, znači samo jedan po jedan padaju. I onda sam pošao vamo ispomoć. I na koga naleti? Na gadnoga, gadnoga! Gledaj sad, gledaj ovo. Gledaj ovo. On frlje puca i njega trećeg obijam. Jaaa, lepi! Aha, lepi, jaj! A svi su se tu naređali jedan s drugog, kao ono u školu. Kad će naš ovce, pa jedan s drugom idu. Bra, ovdje pet, a pet je bilo, ja sam mislio četiri da sam... Ima problem s mikrofonom, znači s mikrofonom ima problem strašan. Ovdje sam čuo gore jednoga, jednog ovamo desu sad. Ovdje sam čuo. Ovdje se zajebao što sam izašao mnogo. Ubio bi i ovoga. I ovoga bi bio onoga, sam previše izašao. Mislim se su blizu jedan drugoga. I onda da bi sve to promijenili... Zajebao sam što komande, pa moram svaki put da kupujem ovo. Sad bi to promijenili, promijenio sam taktiku. Računajući da će opet dolje ić. Ispostavilo se da će. Slušajte sa vrata hoće. Juhu, lepi! Gledaj ovo. Izašao je posle ovoga odmah, ja mislim. A ovdje ovi u kios prodavaju kokice, pa ja rekao da ih počasti malo. Izašao je kur, odmah posle ovoga. I to je to ljudi, malo sa gada gadnoga počerao ljudje kući. Ajde, čao se.